Hvala predsedavajuća, iako sam imao pravo na repliku ministru. Ovo što je ministar ponovo izbegao da odgovori, a vrlo su jednostavna pitanja, moram da ponovim. Dakle, dali ste veoma tanak odgovor zašto ste izbacili zadrugarstvo i lokalne robne rezerve iz Zakona o lokalnoj samoupravi. Nema obrazloženja da se to izbaci iz Zakona o lokalnoj samoupravi. Drugo, i dalje ste izbjegli da odgovorite veoma jednostavno pitanje da ili ne. Da li osjetljive grupe koje uvodite namenski u ovaj zakon podrazumevaju migrante? Da ili ne? Da svi mi u Srbiji, u lokalnim samoupravama, znamo da planirate da naselite Srbiju migrantima. Da planirate da prazna srpska sela naselite migrantima kad vam to naredi centralni komitet iz Brisela. Jer Evropska unija više ne želi na svojoj teritoriji, pa će lepo da pošalje vama i vi kao poslušni vojnici evrointegracija ćete da prihvatite da prazna srpska sela naselite migrantima. Dakle, da li amandman koji ste uveli osetljive grupe podrazumeva migrante ili ne? Vrlo jednostavno pitanje. Ponovo ste izbegli da odgovorite na pitanje. I druga stvar, vi ste priznali da zapravo niste ni razmišljali o izmenama i dopunama zakona o finansiranju lokalne samouprave, izmenama i dopunama zakona o zaposlenima u jedinicama lokalne samouprave i time ste zapravo priznali da vas baš briga što republička vlast oduzima izvorne prihode lokalnoj samoupravi i da vas baš briga kako da se povećaju plate zaposlenima u lokalnoj samoupravi. Ja ne znam kako ste smeli ovde da kažete da ste prošle godine podigli plate za 5% službenicima u jedinicama lokalne samouprave, a da zaboravite da kažete da ste pre nekoliko godina im smanjili za 10%. Znači, još im niste čak ni vratili na vreme koje su imali pre vašeg smanjenja od 10%. I pričate o povećanju. To je skandalozno, gospodine ministre. Kom povećanju? U odnosu na 10% smanjenja, 5% ste povećali. Pa čekajte, molim vas, pa nismo mi baš mentalno ograničeni kao građani Srbije da ne shvatimo ovo šta nam vi poručujete. Da smo dobili povećanje od 5% na smanjenje od 10%. Sjajno povećanje, hvala vam puno. Vrlo ste poboljšali životni standard zaposlenih u lokalnim samoupravama. Niste odgovorili takođe na pitanje kada je pre ovog vašeg skandaloznog povećanja od 5% na smanjenje od 10% poslednji put povećana plata u jedinicama lokalne samouprave. Kada, gospodine ministre? Kada u vreme vaše vlasti u poslednjih 28 godina? Kada? I navedite kolika je plata zaposlenih u lokalnim samoupravama. Ne gradonačelnika i vaših članova gradskih i opštinskih veća, pomoćnika gradonačelnika. Navedite kolika je plata zaposlenih na šalterima u jedinicama lokalne samouprave. I kada ste je poslednji put povećali? I kada ćete i kako da razdvojite neradnike od radnika? Vrlo jednostavna pitanja, ja vas molim da odgovorite, a ne da više izbegavate odgovore.